Aleksandar Karakašević se inače nalazi u misiji obilaska klubova u Srbiji kako bi video u kakvim uslovima rade, kako deca treniraju i kakve su perspektive ovog sporta koji u poslednje vreme je opterećen brojnim sukobima unutar Saveza, zbog čega se on prihvatio da bude VD predsednika. On se nada da će za 20-ak dana izvanično biti izabran za prvog čoveka našeg Saveza kako bi počele stvari da se dovode u red. Veliki as nije zadovoljan trenutnim stanjem, a ističe da ima dosta otpora na putu da bude izabran za predsednika. Situacija u stolnom tenisu je kriminalna i mislim da imam i snage, a i imam volje da pomognem i da probam nešto da pomognem. Iako nailazim na takve smicalice i na takve neke ružne priče o sebi pre svega, ja prosto ne mogu da poverujem. Ja sam tu isključivo zbog stolnog tenisa i mislim da imam šanse da vratim stolni tenis ne na one najviše grane kao nekad, ali bar da postojimo u društvu, jer trenutno stolni tenis kao sport ne postoji. Karakašević kaže da je Savez u velikim finansijskim dugovima i da ako bude izabran za predsednika, da će dugovi biti vraćeni do juna sledeće godine, a glavni cilj je da se vrati popularnost novom sportu i stvore neki novi Lupulescu, Grujić, Karakašević i drugi asovi ovog sporta. To mi je jedini cilj, mislim, ne bi se ja ovog prihvatao u stolnom tenisu, ne možeš da imaš neku finansijsku korist ili nešto ukoliko si predsednik. To nije plaćena dužnost, tako da to je sve volonterski i sve to iz ljubavi. Ja stolni tenis volim, meni stolni tenis je pružio mnogo toga u životu i ja bih s tim želeo da vratim nešto stolnom tenisu. Sve ću pokušati maksimalno da imamo što bolje rezultate, jer trenutni rezultati srpskog stolnog tenisa su na jako lošem nivou. Za Jedinstvo je bila velika čast što su mogli da pozdrave velikog asa i podrže kandidaturu za predsednika Saveza, ističe i predsednik kluba Mihal Domanji. Možda prvi put od kako je klub osnovan i ukazano stvarno čast da mi nešto značimo u ovom našem mestu, znači da radimo na popularizaciji tog stolnog tenisa. On je već rekao šta to znači, znači više deca u salama, manje na ulicama. Inače, stolnoteniski klub Jedinstvo se takmiči u Srpskoj ligi i trenutno okuplja oko 30 aktivnih članova.